Ja mislim da suština politike nije da samo vi budete opozicionari i da samo ste vi jedini opozicionari, samo ste vi ispravni i samo vi jedini znate, niko drugi ne zna. Prvo, misija politike nije da budete opozicionar. Misija politike jeste da budete vlast i rješavate probleme i radite i ponašate se odgovorno. To je ono što ja činim i radim. Ali i odgovornost u politici znači da budete odgovorni i u svojoj kući opoziciji. Imate više kuće. Objasnio. Moja kuća je gradska uprava, ja tu moram biti odgovoran. Ja nikada u gradskoj upravi nemam pravo da gradsku upravu i grad Banja Luka žrtvujem zarad svojih političkih ciljeva. To nikad nisam radio. Sa druge strane, ja sam domaćin i u PDP-u. I probleme u PDP-u nemam pravo da iznosim javno, jer to je moja kuća. Moram